Dobar dan svima prisutnima. Eto, očekuje nas drugi put u 4 dana utakmica sa Vojvodinom. U Vojvodini je dosta toga rečeno i u najavi prošle utakmice. Ja mogu i moram samo da se ponovim. Reći o jednom izuzetno talentovanom timu, koji apsolutno ima puno talenta i potencijala u svojim redovima. Tu mislim pre svega na tu liniju igrača, tu petorku koju čine iznad svega Malbašić koji igra u fantastičnoj formi, zatim Paločević, Melek, Trujić, Babić i dva izuzetno moderna i brza beka kakvi treba da budu danas u modernom fudbalu, Antić i Lakićević i naravno iskustvo u zadnjoj liniji. Jedna neprijatna ekipa, a opšte je poznato da nije lako pobediti bilo kog protivnika 2 puta u 4 dana. Međutim, Partizan ima svoje kvalitete. Te kvalitete je demonstrirao tokom ove serije 29 utakmica sada, u kojoj je čak 26 pobjeda i 3 nerešene utakmice. I u toj seriji su igrani i derbi utakmice 3 puta, i Vojvodina više puta, i Radnički iz Niša, i Napredak, i Voždovac, i svi oni koji nešto znače, Mladost Lučani i ostali u našem fudbalu. Moram da istaknem i ovoga puta da oni koji jesu najzaslužniji za taj rezultat jesu moji saradnici iz stručnog štaba i igrači Partizana iznad svega. I najveća poruka koja treba da ode sa ovog pres konferencije upućena upravo njima. A ona glasi da ima još 5 plus 2, 7 i potencijalno 8 utakmica do kraja takmičenja na oba fronta. I da oni vrlo dobro znaju, jer smo u svakodnevnoj komunikaciji, ja ih dobro osjećam, šta je naš put, kako smo na njega došli, kako smo došli do te serije, da sam siguran u njih i ne očekujem ništa manje od njih i u nastavku takmičenja na oba fronta. Da zadrže tu vrstu gladi za pobedom, želje za dokazivanjem u svakoj utakmici, možda sada kao nikada do sada, i sa željom da eventualno napravimo uspeh u svim preostalim utakmicama do kraja, pa da vidimo kakve će nam to plasmane obezbediti. Ja kažem još jednom čestitke i igračima i članovima stručnog štaba na ovome što je urađeno, ali ništa nije osvojeno. Ništa nije osvojeno. I kada ih pogledam na treningu juče, a nadam se i danas, njihovo ponašanje mi daje jedan umereni optimizam pred ovu utakmicu u kupu i ove koje su posle kupa, da ta grupa momaka apsolutno svesna svih okolnosti u kojima se ovaj tim nalazi u prethodnih 9 meseci i u kojima će se nalaziti ovih 25 dana, i da je dokazala do sada i pokazala da je spremna da se sa svime time nosi i da to mora da nastavi da radi od sutra po sve do kraja takmičenja. Očekujem veliku podršku Partizanove publike u Novom Sadu, što je od velikog značaja. Fascinantan je bio ambijent na prethodnoj utakmici. Mnogo je lakše igračima da igraju u takvom ambijentu i očekujem da ta podrška ne jenjava, naprotiv, da kulminira u finišu sezone u oba takmičenja. Eto, toliko. Hvala, kolega, izvolite. Evidentno, tenzija se malo podigla posle ove utakmice, naročito u medijima. Da li to na neki način remeti vašu pripremu? To apsolutno sa nama nema nikakve veze. I upravo sam o tome i mislio sam i na te stvari kada sam malo pregovorio. Jednostavno, naš fokus, koncentracija, treba da bude tamo gde mi možemo da utičemo. A to smo pokazali već mnogo puta ove sezone. Jer svi znate kroz šta je ovaj tim prošao u prethodnih 9 meseci. I na unutar klubskom planu, i na spoljnom planu, i tako dalje. Znači, pokazao je jednu zrelost i sposobnost da ga apsolutno ne dotiču stvari koje nemaju veze sa nama. Mi svoju istinu tražimo na zelenom terenu. Do sad smo se jako dobro ponašali po tom pitanju. Tako očekujem da bude i sve do kraja. Igraju se 2 utakmice. Da li je to dobro za vaš tim? Igraju se svake godine u polufinalu 2 utakmice, tako da ne očekujem da ova sutrašnja utakmica, ajde da kažem, reši bilo šta, da budem iskren, jer
su dva protivnika jako kvalitetna u pitanju i jako je teško očekivati da bude neki rezultat koji će bilo koja od ekipa već definisati prolaz u finale. Tako da koliko god je kup, i kup je uvek eliminaciono takmičenje, ali ova utakmica prva nije ta koja će na bilo koji način opredeliti i ko je taj koji je učesnik finala. Jeste li uspeli da odmorite neki igrači koji se u finišu prvenstvenog meča sa Vojvodinom umori, da li je to moguće? Moguće, da, naravno. Činimo sve metode oporavka i sve ostalo. Mi imamo i 3 igrača koja silom prilika nisu bila u protokolu za prethodnu utakmicu. Nekima smo minutažom dozirali neko opterećenje i na prethodnoj utakmici. Ovi koji su preuzeli odgovornost su to uradili na dobar način i mogu samo da ponovim ono što sam rekao i prošli put. A mislim da su to i ovi momci koji su igrali protiv Vojvodine, a nisu igrali mnogo u toku sezone, pokazali i opravdali i hvala im na tome što neke reči koje su izrečene o njima ovde pre utakmice nisu izgledale neozbiljno, pardon, i netačno, nego su opravdali sve što je rečeno o njima, a to je da ja imam grupu igrača u kojoj imam apsolutno poverenje. To nije 11, to nije 2 ili 3 pojedinca koji se najviše ističu, to je 20-ak momaka i ja u svakom trenutku nemam problem da bilo koga od njih stavim u ekipu. Kada pominjete trojicu, da li to znači da se uz Jertović i Evertona koji su odradili suspenziju zbog žutih kartona, da li to znači da se oporavio i Miletić? Jeste, oporavio se. Da li možda vreme da Petar Đuričković, koji je bio, imao odličnu rolu u derbiju, bio dobar i protiv Vojvodine, možda bude i starter? To možda je vreme. Mislim, Petar, o njemu ja mogu, mislim da ne bi sad ispalo ovde nešto neozbiljno u odnosu na njega, odgovorit ću. On je momak koji, pratili ste nas svi, uglavnom svi, tokom čitavih priprema. Nije to pitanje derbija i Vojvodine, to je pitanje, sećate se kakve je partija pružao tokom pripremnog perioda. Znači, on je osjetio neku svoju šansu i rešio da iskoristi na pravi jedini mogući način i on je jedan primer momka koji nije mnogo igrao, a koji je pronašao način da se bori za svoj status. I zato i nagrađiva nekim dobrim potezima u prethodnom periodu. To je tako uvek u sportu. A da li će početi utakmicu, jedna je od opcija. Kako ste zadovoljni partijama El Monira sa nekoliko poteza u finišu je kod nacima navoda kupio publiku? Zadovoljan sam svim njihovim partijama, to sam rekao malo pre, ali naravno publika voli da vidi te poteze i nije on doveden ovde onako, kako bih vam rekao, bez neke analize i tako dalje, da mi ne znamo koji su njegovi kvaliteti. Da li on ima taj ofenzivni kvalitet? Pa apsolutno ga ima. To ne treba biti stručnjak u sportu da bi se to videlo, to vidi običan gledalac. Ono što je važnije od toga, to je da pokazuje veliko poboljšanje igre u fazi odbrane. Da li biste bili zadovoljni i nerešeni u Novom Sadu pod uslovom da date gol s obzirom na to da postoji revanš? Odgovorit ću ovako, Partizan uvijek ide na pobedu protiv koja god da igra, to je jasno kao dan, ali s obzirom na specifičnost ovog takmičenja, da gol u gostima ima neku dodatnu težinu i može da vredi duplo u nekoj varijanti, jednostavno imamo tu neku mogućnost da nekim postignutim golovima u gostima obezbedimo bolju poziciju samo pred revanš utakmicu, ali ja nikada ne mogu da razmišljam na način kao trener Partizana da je nerešeno dobar rezultat za nas. U jučerašnjem opširnom izlaganju Zvezdan Terzić je između ostalog rekao Partizan nam se 3 puta provukao, to nije slučajno, mi smo ih častili. Da li delite mišljenje generalnog direktora Crvene Zvezde? Nemam vremena zaista u pripremama ovih utakmica koje se igraju svaka 3 dana da pratim svaku vest koja izađe u medijima, verovali ili ne. Držim fokus i koncentraciju na ono od čega ja živim i od čega živi ovaj tim, zajedno sa svojim saradnicima, to je priprema utakmice, oporavak igrača, detalji kada je taktika u pitanju pred svaku utakmicu. Igrali smo s Vojvodinom pre 3 dana, sada trebamo da nađemo neki još novi način da neki upotrebimo svoje kvalitete, tako da stvari koje su za mene potpuno nebitne, njima se i ne bojim. Da li razmišljate o sudijama, Danilo Grujić, ponovo sudi? Sve što sam rekao
kao odgovor na prethodno pitanje, mogu da kažem i kao odgovor na ovo pitanje. Ja sam čovjek sporta i bavim se time što jeste moja struka. A dobro je da postoji jedna kritika javnosti za sve što se događa u srpskom sportu. To je jedan novi kvalitet koji se pojavljuje u poslednje vreme. Jer upravo to jeste, makar ja tako doživljavam, uloga i sportskih novinara i uopšte javnosti da budu korektivni faktor u određenim trenucima kada se dešavaju pojave koje nisu dobre i ne spadaju u red normalnog, sportskog i fair ponašanja. Između ove prvenstvene kup utakmice sa Vojvodinom, u Vojvodini se dogodio još jedan novitet, dobila je novog trenera. Ja ne poznajem zaista ni Vladu Buvača, ni Radoslava Bataka kao trenere. Poznajem ih kao igrače. Bataka pogotovo, čak smo jednom trenutku nešto kratko i trenirali zajedno. Jedan dobar momak, ovako, izvanredan van terena, a kao o treneru zaista ne znam mnogo. Znam da je završio tu prvu licencu, čini mi se, u Crnoj Gori i da je on velika šansa za njega i ja mu želim svu sreću na tom putu, jer biti trener Vojvodine je velika stvar. To je njemu prvi posao i dobio je veliku priliku na osnovu dobre igračke karijere. I ponavljam, kao korektno momku, želim mu svu sreću. Naravno, da mu tu sreću želim da krene posle utakmice sa Partizanom. Jeste li radili analizu ove prve utakmice sa Novosađanima, pad u igri posle recimo pola sata, umor ili nešto drugo? Nema tu pada u igri, nisam ja vidio pada u igri. Naravno smo radili analizu i već i pustili igračima. To je derbi utakmica, to je Vojvodina, nije to neko ko je 15. i 16. na tabeli. Vojvodina koja ima puno kvaliteta, malo pre sam ih pobrojao, pre svega individualnih kvaliteta. I jedna ozbiljna utakmica. Svi ljudi koji žele ozbiljno se bave strukom će reći da ona nije bila lepa za oko, slažem se, u nekim trenucima. Ali da je to bila ozbiljna utakmica, da je Partizan bio kompaktan, disciplinovan svakog trenutka tokom tih 90 minuta, pa bez ikakve dileme i opasnije od protivnika u svakom trenutku utakmice. Bio je taj jedan detalj, jedna duga lopta, dijagonala koja nas iznenadila, a znali smo u pripremi utakmice da ne sme nas iznenaditi, ali mora da se desi i takva situacija, ali jedna kontrola utakmice apsolutne od strane Partizana, tako da s obzirom da igramo samo 3 dana posle derbija, a poznato da ide jedno veliko, pre svega emotivno pražnjenje igrača, a onda i fizičko posle derbija utakmica, ja sam veoma zadovoljan kako je odigrana ta utakmica. I mislim da nije realno za očekivati da neko razmišlja da će Partizan pobediti to sa 5:0 i tako da. Znači jedna ozbiljna takmičarska utakmica, tako ja vidim i moji saradnici. Kolega, da imaš pitanja? Hoće li biti nekih promjena i hoćete li igrati protiv Vojvodine sa 2 napadača tamo? Pa mi igramo uvek sa 2 napadača. Specifična utakmica zbog revanša, pa možda pojačana sredina igrali. Mislim, ne možemo to da pojednostavimo tako, ja sam o tome govorio više puta i dobro je da ste postavili ovo pitanje. Mi imamo svoj način igre, to je najvažnija stvar. A profili igrača koji se upotrebljavaju u određenom trenutku određuju neke modalitete u okviru tog načina igre. Tako da, ko hoće to ozbiljno da analizira, on će vidjeti da u Partizanovoj igri postoje jasne i tačno određene stvari već jedan dug vremenski period. Sada, da li je to, neko će zvati 4-4-2, da li će neko zvati 4-2-4 i tako pa. Kako možemo zvati kada igramo s Leonardom na poziciji levog veznog? Je li to 4-4-2? Kakva je njegova uloga? A Marko Janković desni vezni, recimo. Jesu li to napadači po lokaciji ili su to vezni igrači? A možemo imati i neku drugu opciju sa drugim napadačem i tako dalje. To su sve manje bitne stvari. Ono što je najbitnije je da postoji tačno određen način igre i u okviru njega neki modaliteti i da Partizan se drži toga, da u nekih 5 do 10% u odnosu na skauting i pripremu utakmice modifikuje taj svoj način igre da bi iskoristio neke eventualne prednosti u odnosu na konkretno protivnika.
Kada su već pomenuti napadači, da li je možda i vama u prethodnih nedelju dana omiljena pesma bila obrada od Roka Granate Marina? Imam ja mnogo drugih omiljenih pesama. Ja sam privatno sa društvom, ali ne volim kada neko toliko izađe u prvi plan kao pojedinac u odnosu na ekipu. I to je naravno već predstavljeno i igračima, pa i tom konkretnom igraču, pošto mislite na Tavambu, odigrao jeste jako dobro derbi. Međutim, to nije dovoljno za ovakav klub, za Partizan. Od njega se očekuje da to ponavlja iz utakmice u utakmicu. Ne samo od njega, od svih ostalih igrača. I ja često puta volim da kažem da su pomalo nepravedno u nekom drugom planu taj Jeftović, ili Ostojić, ili Milenković, ili Vuličević, ili Munir, ili Miletić, ili Kosović, ili koga god hoćete. Jer ja vidim bezbroj situacija koje oni rešavaju perfektno na terenu, a kao i uvek, što je meni razumljivo, ja se zbog toga ne ljutim. Naravno, u fokusu su ti napadači koji daju golove, što je meni, kažem, razumljivo, potpuno prihvatljivo, ali ja lično ne mogu da imam taj ugao gledanja na stvari. I nekada možda heroji, trenerski heroji su neki koji su u drugom planu u odnosu na ove koji su heroji publike. Da li možda imate utisak da su na ovoj utakmici prethodne i možda previše koristili ti resursi Tavambe? Pa nemam utisak. Nemam utisak. Mislim da je Vojvodina ima neki svoj specifičan način igre, da ja ne pričam sada o tome previše, jer nije pametno pred revanš utakmicu. A ko hoće da analizira, on će vidjeti to koliko igrača na kojoj polovini terena i tako dalje i tako dalje. I onda je neka mogućnost koju ovaj tim ima, sad kada je Tavamba na terenu, postaje jedna od opcija, tako da kažem. Ne jedina opcija, jedna od opcija. Kolegi, imali još pitanja? Ako ne, zahvaljujem se svima, zahvaljujem se gospodinu. Nema na čemu.